U toku emisije Pretres nedelje voditeljka Ivana Šopić je pokrenula novu temu od odnosu Nenada Macanovića Bebice i Teodore Delić. Na nominacijama si ostavio Teodoru, mislim prijateljski. Ja sam joj zamerio što je branila Nikolu. Pričala mi je kako je on bio na Valentan prvi dan gde je spojio krevete, a ona to nije htela. Ja jesam ljubomorisao, ali nisam se kompleksirao, rekao je Bebica. On je hteo da prekine to što me Nikola ponižavao, a on je hteo da me trgne i da mi pokaže gde grešim. A ja sam se vezala za njega. Moja reakcija je bila logična, on je udario na moj ego. Reagovala sam ja da sam tako reagovala iz ega i emocija, dodala je Teodora.